Reč ima Aleksandar Marković po amandmanu. Zahvaljujem, predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Pa naravno da predlažem da se ne prihvati ovaj amandman, dakle amandman na član 5, ali i svih 92 amandmana koje je podneo samostalni poslanik, najefikasniji, da kažem, poslanik u ovoj skupštini, ali nažalost efikasan u menjanju stranaka i efikasan u pisanju besmislenih amandmana. I ovde se očigledno radi o izvesnom takmičenju, rekao bih, samostalnih poslanika, koji će od njih napisati više amandmana u tekstu briše se. Ali ne bih ulazio u njihove odnose, u svakom slučaju reći o krajnje neodgovornom i neozbiljnom pristupu u pisanju amandmana. Dakle, meni je potpuno neprihvatljivo brisanje člana 5. Gospodine Marković, molim vas, samo vratite se na amandman i nemojte kvalifikujete potrebu poslanika da podnose amandman. Upravo kažem da mi je potpuno neprihvatljivo da se briše član 5, ali svi ostali članovi ovog predloga zakona, a opet imamo i vrlo značajne greške. I te greške se odnose na redni broj navedenih amandmana, pa tako vidimo da uvaženi doktor pravnih nauka ne zna da napiše rimsko 92, niti rimsko 91, niti rimsko 90, pa ga pozivam da nauči tako nešto, a za tako nešto bi mogao se obrati poslaniku Pavićeviću, koji vidim da pravilno piše rimske brojeve. Dakle, siguran sam da će izaći u susret i pomoći mu. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč